Da, mi već razgovaramo sa sljedećim gostom i upoznajemo se sa mogućnostima jedne nove platforme. Dakle, tim domaćih stručnjaka nedavno je pokrenuo specijalizovanu internet platformu O-Ruk. Tu poslodavce povezuje sa profesionalcima i studentima koji traže zaposlenje ili praksu. Više o tom projektu saznat ćemo od Miljana Mikića, on je direktor i idejni tvorac upravo ove platforme O-Ruk. Dobro jutro. Dobro jutro, Branko. Dobro, ne moramo i razgovor na O-Ruk, nego lepo na te dane. Šalu na stranu. Koga vi to i na koji način povezujete? Pa, u principu ideja za ovu platformu je nastala iz nekog ličnog poslovnog iskustva prethodnog, mog prvenstveno. Ja sam radio kao docent na Građanskom fakultetu ovde u Beogradu. Još uvek radim na Univerzitetu u Licu u Velikoj Britaniji. I šta smo primetili? U radu sa studentima i kada završe sveže svršenim diplomcima, vidimo da je njima potrebno uputiti ih malo na to koje su dobre firme, koje su adekvatne pozicije gde se mogu prijaviti za prakse ili za ozbiljnije zaposlenje. A nije postojalo jedinstveno mesto gde bi oni na pregledan način lako došli do takvih informacija. S druge strane, firme se takođe javljaju sa nekim potrebama za odgovarajućim kandidatima kada ugovore poslove, kada je hitno, kada treba efikasno brzo doći do odgovarajućih opet kandidata i onda je to jednostavno, kao što takve platforme inače funkcionišu u drugim domenima, spojiti dve strane koje imaju potrebe bez posrednika. Dobro, vi ste jedinstven primjer u našoj zemlji. Postoje li slične platforme u svetu? Imate internacionalno iskustvo. Kako one funkcionišu i po čemu je ova vaša jedinstvena sada? Odlično pitanje, da, hvala. Postoje slične platforme, ali su one uglavnom zamišljene kao mesto gde se objavljuju oglasi od strane firmi. Ono što je kod nas drugačije jeste da mi imamo vrlo detaljne profile profesionalaca. Kad kažem profesionalaca, tu mislim na ljude sa profesijom. To su i studenti, i sveže svršeni diplomci, mlađe i starije kolege iz čitave industrije građevinske, ne samo građevinski inženjeri. Suština je da imamo vrlo detaljne profile tih profesionalaca na platformi i da onda uz, naravno, poštujući zaštitu podataka, ličnih podataka tih profesionalaca, da omogućavamo firmama da na jednostavniji način filtriraju kandidate koji bi im odgovarali i tako brže dođu do nekakvog zadovoljenja svojih potreba. A s druge strane, na osnovu tih podataka koje imamo o profesionalcima, opet smo u mogućnosti da njima preporučimo lakše adekvatnije pozicije, nego što bi to bilo da oni sami filtriraju, traže i programe. Platforma je zaživjela pre nekoliko meseci. Sada već možemo da kažemo, imate već i kandidate, imate i poslodavce. Ako napravimo jedan presek, ko su ti ljudi? Kako izgleda profil jednog prosječnog kandidata? Da, pa mislimo da smo prilično reprezentativni i oko toga smo zadovoljni. Mi smo počeli sa radom krajem prošle godine, stvar je još uvek prilično sveža, ali bez obzira na to imamo više od 1000 registrovanih profesionalaca, kandidata. Prve pozicije su objavljene, evo to je lepa prilika da se ovako na ovaj način objavi, promoviše. Prve pozicije su postale dostupne ove nedelje. Firme su u principu zadovoljne, da kažem, tim prvim uslugama koje pružamo kao platforma njima. Više od 1000 profesionalaca registrovanih govori o tome da smo i kod profesionalaca, da imamo jedan kredit poverenja kod profesionalaca. Nadamo se da ćemo to poverenje opravdati i nastaviti da brinemo i o profesionalcima i o firmama kao našim klijentima. Hoćete li se usmeriti samo na kandidate iz Srbije ili je platforma regionalnog tipa? U principu želimo da idemo u region. Stojimo najpre tu da pomognemo našim stručnjacima. Postoji trend, znamo svi, odliva mozgova i zemlje. S jedne strane, s druge strane, migracije su neophodne, neophodan uslov za razvoj društva i industrije i to ne možemo da poreknemo. Ono što O-Ruk može da ponudi, pomogne, jeste da možda malo uspori taj proces, tako što bolje prezentuje šta to zapravo kompanije nude, pomažući i kompanijama da bolje profilišu i prezentuju te uslove koji nude. Jer, verujte, uslovi koji se nude u Srbiji, finansijski, materijalni i drugi od strane firmi, nisu uopšte daleko i ne odudaraju od uslova koji se nude u Evropi, čak i zapadu Evropi. Pogotovo u IT sektoru, recimo. Tako je, tako. Ima i građanske pozicije koje su vrlo blizu. I mi imamo interesovanje i od klijenata, javljaju se ljudi iz Engleske, iz Nemačke, stranci koji bi želeli da dođu u Srbiju ili region, Crnu Goru, Bosnu, da rade na izvesnim projektima, a imamo i vrlo lep trend da se javljaju naši ljudi koji su negde, eto moj primer, ja sam se vratio iz Engleske, ja sam još uvek delimično i povremeno tamo, ljudi sa Bliskog istoka kojima je, da tako kažem, dosadilo ili imaju neke porodične okolnosti zbog kojih bi radije da se vrate ovde i uživaju možda u nekom lepšem vremenu, u povoljnim okolnostima. I blizini porodice, prijatelja. Tako je, tako je, s godinama dolaze neke malo drugačije potrebe. Jasno, svako ko je prošao zna o čemu govorimo. Dakle, a ko je sve među članovima vašeg tima?
Iza Oruka stoji jedan stručni tim iskusnih, ne samo građevinskih inženjera, to je u prvi mah i inženjera drugih disciplina. Tu su takođe i ljudi iz IT sektora, profesionalci iz oblasti digitala, kako se kaže. Tu su programeri, tu su marketing konsultanti, ljudi iz upravljanja ljudskim resursima i drugi konsultanti koje angažujemo po potrebi. E sad da smo u Americi, neko bi vas pitao, s obzirom da ste start-up, koja je vaša misija, koja je vaša vizija? Pričali smo o misiji, šta je vizija? Gde sebe vidite za 10 godina? Sva pitanja su vrlo dobro i vrlo dobro i na mestu. Naša i misija i vizija se tiču toga da pomognemo da se poveća prvo transparentnost u odnosima između poslodavaca i firmi. Što jeste veliki problem bio prethodnih godina. Ne samo u građevinarstvu, nego i generalno. I da dovedemo malo onog što fali u građevinarstvu, vi ste spominjali otpad, evo u prethodnom prilogu, da pomognemo da procesi u građevinarstvu, ne samo proces zapošljavanja, to je jedan od procesa, i drugi procesi da postanu održivi, da koncept održivosti praktično implementiramo u industriju. Pratit ćemo razvoj Orug platforme. Vama hvala najljepše na gostovanju. Hvala vama najljepše. I sa srećom. Hvala.